Hasanaginica Pirotskog pozorišta ponovo među zidinama Pirotske tvrđave 5. i 6. septembra u 20 sati, ovog puta u humanitarne svrhe. Ulaznica je dobrovoljni prilog za lečenje Ognjena Petrovića. Ponosan sam na Pirot koji se podigao za Ognjena, svaka čast svima koji su dali svoj doprinos i nadam se da će to tom dečaku da pomogne da što prestane na noge, da se izleči, prosto da nastavi svoj divni život. Narodno pozorište Pirot je uvek bilo društveno odgovorno, nije prvi put da mi radimo ono što mi možemo i što je našoj moći. Do sada ste imali priliku da budete svedoci organizacije raznoraznih predstava. Nedavno je s humanim ciljem odigran i komad Lila Kabare u dva termina i Darovni ćilim Cvete Aknjine. Uskoro još novina na repertoaru Pirotskog pozorišta. Počela je priprema nove večernje, a krajem septembra bit će premijera nove dečje predstave. Meduza Suza, dečija lutkarska predstava, prvi put lutkarska predstava u Narodnom pozorištu Pirot. Ona je skoro pa završena, mi očekujemo sad par dana probe i premijera te predstave je zakazana za 26. septembra. Neka naznaka za ovu novu večernju. Večernju predstavu za koju probe počinju danas? Ono što ću vam u ovom prilikom reći, pravit će se naravno konferencija za štampu, vraća se stara ekipa, uhodana ekipa Minja Bogavac, Jelena Bogavac i njihovi saradnici, svi ih se sećamo po predstavi Pola Pola i reći ću vam da se radi o jednom savremenom romanu koji je bio užem izboru za Ninovu nagradu. U godini jubileja pozorište nastavlja sa raznovrsnim programima koje organizuje svakog meseca i do kraja godine biće gostujućih predstava, promocija knjiga, uveliko se priprema i ovogodišnja revija malih formi.